Ja sam Vjera. Obemeno. Vidi se ovaj mam tu. Mama, prosi. Ništa ima, ovo je Malcija. Tek neće. Poču da ne pozraži. Ja se ga tu to odskočim na zahod. Rozhodni se, Kristijan! I sa mnom ovo domov! To su tvoje? Su moje. Hvala ga mi ja. Ti su suzi beru. Nikto tu ne chce biti povodom. Ti su suzi beru. Ti krasne. Plavali daleko. A mali bismo svadbu na nejakom ostrovu.